Boži mjesec Muharrem. Boži mjesec Muharrem je prvi mjesec u hijđetskoj godini. On je jedan od četiri sveta mjeseca koje je uzvišeni Bog spomenuo u Koranu rečima. Broj mjeseci kod Boga je 12 prema Božijoj knjizi od dana kada je nebesa i zemlju stvorio, a četiri su sveta, to je prava vera. A to su Zulkade, Zulhidže, Muharrem i Ređeb. Kao što nam je to pojasnio verovesnik, mir i spas neka je na njega. Jedno od velikih počasti ovog mjeseca jeste i to što ga je verovesnik, mir i na njega, spomenuo dodajući mu ime uzvišenoga Boga. Nazvao ga je Božim mesecom Muharremom, ukazajući mu time počasti slavu. Od oca Hureirevog, Bog bio zadovoljan sa njima, se prenosi da je Boži poslanik, mir i spasnika na njega, rekao. Najbolji post nakon posta u mesecu Ramazanu jeste post u mesecu Muharremu, a najbolja molitva nakon obavezne molitve jeste noćna molitva. Pa je zabrane činjenja nepravde potvrđeno u ovom velikom mesecu kao što je zabranjena i u drugim mesecima. Zbog govora uzvišenog Boga u njima ne grešite. Iako je nepravda u svakom vremenu zabranjena, od sina Basovog se prenosi da je rekao za reč uzvišenog u njima ne grešite, to isto u svim mesecima. Zatim je od svih njih izdvojio četiri sveta meseca. Na taj način ih je učinio zabranjenim, učinio njihovu svetinju velikom i učinio da greh učinjen u njima ima veći stepen kao što je nagrada veća za učinjeno dobro delo. I post u Božijem mese, mesecu Muharramu je, je, od najboljih dobrovoljnih obradoslovlja. I to mesec u kome je najvrednije postiti nakon meseca Ramazana, prenosi se da je verovesnik mir i spasnika, na njega bio upitan o najboljoj molitvi nakon obavezne i najboljom postu nakon meseca Ramazana, pa je rekao Najbolja molitva nakon obavezne molitve je molitva u tmini noć, a najbolji post nakon posta u mesecu Ramazanu je post u Božijem mesecu Muharremu.